Znači, prvi put u životu da sam vidio kuglanu i kuglu, a kao voli da sam kugla, ono. Još neke stvari me muče, ali ovaj... Dobro, ali super jer da, imaš kolege kupare s kojima možeš uvijek otvoreno pričat da ti malo pomognu, da... Kako kad? Kako kad? Da. Kako kad? Ozbiljno. Ozbiljno. Dobro, a jesi otvoreno pričao? Kad pričaš, niko te ljudi baš ono ne tangira. Ne, u nekim stvarima, ne, svaki nekako gleda svoje. Meni je početak onaj bio stvarno odličan. I stvarno sam se lijepo uklopio, ali sam vidio, ono, kasnije, mislim da je to Kiara, kad je Kiara otišla, dosta se stvari promijenilo. Ne znam, nije, taj duh je kod da izgubio se. Da, kod je pao, taj da, dobar jako duh, je pao, kad trebaš neki razgovor obaviti, niko nema vremena, ne. Baš sam jako razočaran, iskreno. Jako. Ajde, ajde, ispravi.